Teodora Bilanović poremetila je sve planove Maje Marinković, kada se prisno zagrlila sa Milanom Jankovićem Čorbom. A danas je Maj proradila i sueta, pa ju je sve vreme ogovarala sa cimerkama. Misliš da će nešto? Pitala je Maja. Ma ne, zakleo se. Bože, na šta liči, još naručito u ovoj mininoj haljini, rekla je Nataša. Ko? Pitala je Ivana. Ma ova nova mala, rekla je Nataša. Meni je slatka, nije se složila Ivana. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.